Zozanin izbor prati Bobanu Bašić i njen brand Victory. Sećate se kako smo sedele u njenoj proizvodnji sa onim mašinama za šivenje, za bušenje rupica, za endlanje i pevali sedela sam za mašinom, šila sam. Da. Pa evo, posle dužeg vremena, kolekcija jesen-zima, trudili smo se, videla si, lepo je, kupcima nudimo širok asortiman na malom prostoru. A što se najviše traži? Pa iskreno, košulja. Ja sam tebi uvek govorila, ti si majstor za belu košulju. Ja se sećam kad si mi rekla, Bobana je majstor za belu košulju, ali ja te nisam slušala. Ovaj put ću te poslušati. Ja nisam baš neki, nisam neka trendseterka, nisam neko ko prati pasioniranu modu, ali nekako sam se vezala za Victory i za Bobanu, zato što je uvek posebna. Tvoj dizajn je apsolutno prepoznatljiv. Ništa suvišno, odlični materijali i dalje dolaze materijali iz Italije. Da, kompletno, naročito ove godine, znači kompletno sam uvezla sve iz Italije. Počeš od dugma, didrikera, materijala, tako da sve je malo neobično, ali u gradu je puno jednolične robe, tako da smo se baš potrudili da budemo malo drugačiji. Zašto bi uvek bilo sve isto? Pre neki dan je bilo otvaranje svečano. Ja sam pazarila ovaj šal. Drne. Da. Da. Ali uvek kad se pojavim u tvojoj kreaciji, ja budem zapažena. Baš mi je drago da je sad će tako. Da nam stigne i naša manekenka, pa ćemo je malo oblačiti, menjati, da vi vidite šta je sve novo. A od belih košulja, evo, to je to. Pogledajte kako to sve dubi, kako je to dobar ruka. Lepa, jednostavna bela košulja, u stvari nije jednostavna, čim ima duple manžetne, duplu kragnu. Evo vidiš kako to izgleda, jako lepo. Evo ovako, i sad ispod sakoa za posla, office varijanta, to je to. Ali vidi se da su kvalitetni, materijali kvalitetni i mora da bude skupo, ljudi. Ne može da bude jeftino i dobro. Apsolutno. Naravno, nisam mogla da odolim, a da ne isprobam jednu od košulja. Izabrala sam tamno plavu sa ovom ludom mašnom, pa stvarno, i puf rukavima. Ovo je čarobno nešto. Čarobno. I sa ovom kragnom koja se ovako podigne fino. I da pomognemo našim gledateljkama i ženama koje žele da budu lepo, jednostavno i elegantno obučene. Od ujutru do uveče možeš da nosiš ovu košulju, tako? Ajde da objasnimo gde se mi to nalazimo i gde je sada tvoj mali butik, Victory? Kneza Sime Markovića, lokal je na broju 10 i pored restorana Kampanja. A odmah iza je Saborna crkva, konak Knegine Ljubice, tako da ne možete da promašite, samo dva stepenika dele vas od raja. Thank you.
da ne zaboravimo i akcesoris koji imaš, to su ove divne tašne. Yes. Odakle one dolaze? Tašne su iz Italije, ručni rad. A ko zna da napravi tašnu, to je Italijan. I sve je koža, znači nije fake koža, nego prava koža, lepa izrada, vrlo dobra firma, tako da, jer ja s njima sarađujem više godina. Tako da, vrlo zanimljivo, pa pozivamo gospođe da dođu, da pogledaju, da vide kako to sve izgleda kod nas. Inače, čudi me da me nisi iskritikovala što imam štikle. Bobana kaže, molim te uz moje modele, nemoj da nosiš štikle. Apsolutno. To mora da bude ravno. Nisam te iskritikovala jer su te štosne, imaju punu petu, tako da može da prođe, ali drugi put nemoj da pogrešiš. To je bio Suzanin izbor, pa kad prolazite, kako si rekla se zove? Ulica Kneza Sime Markovića, broj 10. Samo dva stepenika vas dele od raja za žene. A kad su žene zadovoljne, onda su, brate, i muškarci zadovoljni. To je Suzanin izbor. Zapamtite to. Kad su žene zadovoljne, zadovoljni su i muškarci.